Sad gledaj na ekranu, sad gledaj. Možeš govoriti toga. Dobre, nije hvala kalkulator, znam da to neće da vozi ništa. Evo scrollanje. Ja. Sve radi iz prve, ne treba govori ovaj dan, kaže ne može se dim. Sporio, vidi ovaj spor. Ja, sve radi. Klikneš, ona radi. Klikneš sa strane, uvučeš, ono scrolla. Scroll. Desna tipka, označavanje. Sve radi. Gotovo.